dan i dobrodošli na moj kanal. Danas pravimo sladoled od čokolade. Prvo ćemo u jednu manju šerpicu da sipamo 50 grama šećera. Da nalijemo 240 ml hladnog mlijeka i da uključimo temperaturu na neku srednju. Miješat ćemo sada ovako malo da se ovaj šećer otopi. I evo pogledajte kada mlijeko krene ovako da struji, blago, ono ne sme sada da kipi, s vremena na vreme promešajte i naravno smanjite temperaturu po potrebi i ostavite ovako dok mlijeko ne promeni boju, onako da postane baš žuće i dok se lepo ne zgusne. Nakon nekih 30 minuta ovo se baš lepo ukuvalo, evo pogledajte, zgusnulo se. Sada je potrebno ostaviti ovo domaće kondenzovano mlijeko da se skroz ohladi. Ukoliko želite da preskočite ovo kuvanje, jednostavno kupite kupovno kondenzovano mlijeko. U jednu činjenicu ćemo sipati 150 ml slatke pavlake koju ćemo umutiti. Kada smo umutili slatku pavlaku, dodat ćemo kondenzovano mlijeko koje smo prethodno skuvali. Ono je potrebno da se vrlo malo ohladi, nekih pola sata, bit će sasvim dovoljno. A ako želite da preskočite to, možete i kupiti kondenzovano mlijeko. Ja sam u principu ovo sada kuvala da vam pokažem da ga i sami možete napraviti. Za sve vas koji su me u prethodnom receptu za sladoled, gde sam koristila kupovno, pitali kako da naprave sami. Sada ćemo umutiti sve zajedno. Tako, vrlo kratko. Ovdje sam pripremila 3 kašike kakao. I kakao ću sada ovako da prosejem. Sada ćemo ovako da sve ovo umutimo. Inače, ja sam pravila jednu baš malu količinu sladoleda, vi slobodno duplirajte meru. A možete i napraviti ovu osnovu sa duplom merom ili troduplom, pa podeliti na više delova sladoled i u svaki dodati neki drugačiji ukus. U jednu manju plastičnu ili neku drugačiju činjenicu ćemo da stavimo polovinu sladoleda i da ovako izravnamo. Zatim će nam trebati ovaj čokoladni sirup za sladoled. I sipat ćemo ga ovako. A zatim uz pomoć čačkalice ovako išarati. Preko ovoga stavite i drugu polovinu sladoleda. Izravnat ćemo kašikom, pa ponoviti postupak, odnosno dodati još čokoladnog sirupa. I ponovo ovako išarati. Poklopit ćemo sladoled i ostavite u zamrzivaču da se lepo stegne. Uživajte u ovom ukusnom sladoledu i puno vas pozdravljam. Ćao!